Dobro. Sve sam čuo. I da je 22 plus 22, 2000. I dobro, ali aj sad, 32 plus 2. 32 plus 2, 32 plus, jel'mo 5? 2. Plus 2, 2 plus 2, 39, tata! Pa tačno, sine! A šalio sam se, tata, 41. Dobro. Dobar. Tata! Idemo dalje. Ovako, sin. Moraš naučiti broj. Dobro, Ovo je tata. 1. Dobro. Ovo je 2. Ovo je 3. Jao, tata, neko kuca, Tata! Jel sad kuca? Tajo, znaš šta sam sinoć sanjao? Šta? Idem ti ja ovako u pustinju, znaš? Idem ti ja u pustinju, ispred mene iskočila ovako, i znaš šta? Usro sam se. Ajde, sine, ko se ne bi usupio? Nije, sad sam se usro, tata. Idi, mate. Ženo! Tajo, ajde sad. Tajo. Tajo, a šta je ono tamo žuto sa rogama, Tajo? Kako? A gdje je Tajo?